на белом пляже. Значит, ты сюда ставила луну, после ставила с одни и две, после сутра ее самого мало оставила. Ты то радишь, как там, и не можешь два пуда погрешишь. Я не сад, как бы, никогда, я никогда не мог, да, мог бы, да, али да знам шта, как из лицо. А то стави им децу овалико, да их я не видим. Значи, друже, я с тим ночью сам видел нюку, да сам видел ни, шта бе, я, мене е сванулo. I tu smo se potrpali svi. Taj auto je dobio jedan od tih igrača iz tog drugog kluba. I krenuli smo i otišli smo na plažu. Kruna imala tad 5 mjeseci, ja mislim. Pozadi smo sjedjeli i kad smo se vraćali s plaže, ima ovako nizbrdo. Nizbrdo se ide u Nikoziji, ovako se ide nizbrdo. I onda je ravno. I to, pozadi bili ja, Kruna, Ena i još dvoje njih. Ne mogu tačno sjetiti, naprijed dvoje. Ja sam spavao. I on je išao, da kažeš, malo brže, nekih 120 na sat. I ja sam spavao i budi me ovako neko i govori mi točak će da ispadne. Znaju onda prije šta će da bude i znaju što ja mislim. Točak će spasti s auta. Neko me budi, a ne znam ko me budi. Probudi me ovako neko i ja ovako kažem, uspori, počeo da se derem. Točak će da padne. Idi bre, Janjuš. Evo ti moja žena, pita ljude. I kako on usporava, točak spada. Mataj. Točak spada, mi idemo na felmi 150 metara i zaustavimo se na sred puta. A dolje provalija lijevo, provalija desno. Mene budi, nekome ovako budi, ja kažem uspori. Počeo se derem, oni šta ti je, rekao, uspori, točak, i tako ti je bilo. I jebote život. Eto, živa istina. Strašno. Evo, mislim, ne bi glupo mi bila priča, imaš oči taj dar da osjetiš to. Ja ću ovaj doći posle, te navim, zovite me. Reći sad, molim te, Bora, sve što god želiš, pričajte, bro. Pošto ste sad teli Zorica i Ivana. Danas je vaše, svače je danas emisija. Danas možete da pričate šta god. Danas kogod doći nek dođe u emisiju, šta god doći da kaže. Ne, jeste, uzeli su malo prije obrazloženje, videli smo pismo, videli su Šopićka piše. Pa prepisivala mi je devojka, brate, lepo da mi bude. Možda će da vrate, evo, produkcija će vratiti sigurno pismo da vide samo o čemu se radi. Da, hoće. Eto, a ja sam samo hteo da kažem, dobar dan svim gledocima i vama, dvojci. Ja moram da kažem, za utorak, evo, mi smo spremili. Samo još jednom da najavimo svim našim slušalcima i gledalcima koji nisu znali, eto baš smo hteli u petak u vašoj emisiji da najavimo. Biće u organizaciji, ako nam budu naravno produkcija dozvolio veliki čep, žurko viziju smo hteli da organizujemo, gde će biti, znači, u diskoteci. Isto nama treba samo laptop i dali smo spisak pesama i nastupa za drugara koji će nastupati. To DJ Đuka može sa kocatom da vidi i Nemanjom producentom koje matrice možda nam da. Pevaće za drugari preko glasa. U žiriju će da budu Zorica Marković, Lepi Mića, Marko Miljković i Janjušević. To će biti odličan show. Ja ću voditi program sa Banetom. Bane će puštati matrice i posle će biti naravno žurka gdje ćemo imati 13 nastupa. Ja mogu da kažem i ko će sve nastupati kratko i da kažem da će to biti jedan ozbiljan spektakl. Naravno gdje će da dođu na žurku svi zadrugari. Naravno imat će svoje budžete kako već drvo to, kako već veliki šef bude odlučio. Kupovat ćemo piće i posle ćemo nastaviti žurku i smisliti mi za nagrade. I naravno ako se to od gledocima i veliki šef bude dopalo, ako on bude želeo da nagradi, eto pobednike kako bude žiri glasao. I naravno za drugari međusobno gde će ubacivati papiriće kako će oni da glasaju koji je bio najbolji. I eto to bi volali da organizujemo. Još jednom da se zahvalim velikom šefu ako bude dao i da kažem ko će nastupati. U paru će biti Mina i Mensur sa pesmom Puca, Edo i Dragana, Lažov Notorni će pevati, Ana i David Deskarada iz Ruby serije, Filip i Iva će pevati Lopova, Miona i Mima će pevati Zemlja mojih snova ili jedno od Cece, to smo napisali tamo, Stefan i Šopićka Dugme po dugme od Grua, Oroz i Anabela u tvojim kolima, Matora i Mateja Ti i ja, Ognjeni Karolina, Gagi i Ermina Ti si nešto najbolji Funky G, Jelena i Maja će pevati Limonado od Emine i Milice, Tara peva Sama bez tebe se nidu, Brandon peva Pete Barnesa i on nešto You Spin Me, Luna, Nina i Milica nastupaju, imaju performans sa 3 pesme Gangnam Style, još 2 pesme, ne mogu se tačno setim, to smo napisali tamo, sve je to predato. I naravno bit će tu revijalnom delu gdje će dopevati Zorica
Janjuš, tu će biti i Lepi Mića i naravno ja opet ćemo redati on delu dok se bude glasalo po jednu pesmu. A voditelj ko je? Vodit ću program, vodit ću ja i vodi bit će Bane tu koji će da eto najavljuje to sa žirijem. To je to što smo hteli da kažemo. Uđi, uđi, slobodno, sedi, slobodno, sedi tu. Nećeš pevati, nego ćeš imati svoj performans, to smo hteli da kažemo. Playback, Pete Burns, you spin me right round, baby, right round. Pete Burns, ali playback. What you say, sorry. Naravno, naravno, rekli smo to. Eto, to je to, želeo sam samo da radim to u vašoj emisiji, znam da je gledana i slušana. I nadam se da ćemo, eto, to do ponedjeljka još jednom gledat ćemo mi spisak i izvlačit ćemo, eto, sami ćemo napraviti žurku vizu. Naravno, nećemo da skrnavimo za drugu vizu, nego ćemo napraviti u našem fazonu kao žurka da bude, gdje će za drugari moći da pevaju i da džuskaju i mogu i playback, kao što smo napisali sve tamo. I naravno, imaju svoj performans i da napravimo dobru žurku. Hvala vam puno od mene. Ništa, ajde, vidjet ćemo šta će šef da kaže, trenutno nije u Srbiji. Javit će se preko maila. Dobar dan, Zoko, dobar dan, Matora. Bravo. Odlično, evo odlično, top, top, super smo, smo eto, pozitivni smo. Baš smo, da vidi se po emisiji isto. Da, baš ste raspoloženi. Yes. Baš. Jesmo, baš smo raspoloženi. Ne pravo ti kažem, jedno čekamo i klipove da poču. Pa eto, malo da čuste. Ne ovako, ovaj, samo kratak uvod. Luka je kriv što sam ja zaista prvi put u životu prvo na šolju. Da li neko veruje ili ili ne veruje, baš me boli. Čekaj, zbog Luke si prvima, jel? Ne, ne, ne. Mi pili smo ujutro Neskafu. Aha. I Luka je video neke oblačiće, ništa se, kad se pije Neskafa, onda se stvarno ništa ne vidi. Onda je on mi rekao, ajde, skuvat ćemo ovu, da ja tebi gledam. Ja kažem, ja mogu tebi da te laže, da ja ne znam ništa. Znači, prvo, iz moje kuće pokojna mama je rekla da je to maler u kući, da nema napretka, znači, ko zna od kad ljudi veruju da imam, veruju nešto, ima pravo. U šta god, ali je dobro neka veruje, u dobro, samo ne mora u loše da veruje, jer kakvi su ti misli, takav ti je život. Onda smo počeli zezanje, a onda je neko naišao sa tipa, ne znam da li je bila Jelena, neko rekao, Milica zna, nemojte lupati tu i nagađati, okej, okay. Odnali smo Milici. Naprimjer, evo sada, ja smem da kažem, pošto je tad to i rečeno, Luka ništa nije krio, Milica je gledala Luki i pitala ga, pa dobro, jesi ti promenio veru? Milica i Luka se prvi put ovde vide. Naravno da je Luka to rekao da, to je samo Luka znao i možda par ljudi njegovih i tako dalje i tako dalje. On je dečko rekao da istina je. Ovaj, još par stvari koje zaista niko ne zna iz života njegovog ili mog, Milica je to videla kroz neke figure koje su bile u šolji. Znači, ako te figure nešto Kemps, govori, Kemps. Milica Kemes, da. Aha. Ako te figure nešto... Čekaj, Milica me pogodila da je on promenio neko govore, da, da. Ako te figure nešto govore i neko dobro zna da kaže šta ta figura predstavlja, onda je to. Ako lažu figure, onda ti ljudi koji gledaju u šolju ili kako god, ovaj, i oni maše. Znači, oni lažu. Ja mogu sad da gledam ovde da vidim Matoro i ne znam slona. Slon ne znam šta znači. Ako ta figura, ako ja nisam dobro protumačila, ovaj, odnosno shvatila šta znači, imate na internetu to milion stvari, mene ne zanima, mi je stvarno smešno, jer okarakterisali su me kao Norturnog pijanca, da se ne treznim, neko ko je propao, ko nema nigde ništa, neko ko je dužan i ružan, neko ko je najgori, još mi samo treba šolja. S obzirom da mene ništa ne zanima, e da sam propala pevačica normalno, i još mi je samo ostala šolja kao slamka spasa. Da zaradiš nekim napad. Pa kako, pa to se tako da tumači. No, mene baš briga, naravno. Ja verujem u Boga. I idem od crkvu, nisam neka bogomoljka, kad se molim Bogu, molim se čisto. Posećujem Jerusalim svake godine, otići ću i ove godine. Toliko o tome. Što se tiče crnih magija i belih magija, to su priče gde sam ja putujući svuda po svetu, znači samo nisam bila u Zimbabveu, stigla sam i do Sibira i na kraj sveta, ne znam gde nisam zaista bila, gde ima naših ljudi, a nigde nema. Išao sam čisto da se provedem, da se odmorim. Svašta sam se naslušala. Ja ne znam da se družim, očigledno imam 30 godina, nisam naučila da se družim, očigledno je problem u meni neki. Uvek je večita borba, dobro i zlo. Kad god sam pokušala da budem pravi prijatelj, da dam pravi savjet, ja ispadnem najgora, ispadnem uhoda, progonitelj, naporna, teška. A opet sve trče za mnom. Opet mima. Mima je prijatelj do koske, mima je ovo, mima. Što sam prijatelj onda? Što se družite sa mnom ako sam loš? Sećam se,
moja braća dobili bebe, ne znam, bliznance, bla, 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 staje se porodile, dođe neka baba Rajka koja ima kao urokive oči. Deca po celu noć plaću, ne mogu da spavaju. I milion i jedna i druga stvar, ali nikada. Nisam verovala u te karte nikada u životu, to je meni fuj. U horoskope ne verujem. Numerologija je nauka. Volela sam da čitam što se tiče tih stvari i Nostradamusa i Tarabića. Moć posvesti Josefa Marfija, sve odavde izlazi. Da, ljudi koji nešto znaju, da li je to šolja, da li je, ja ne znam, ja se sprdam naravno. Mada sam neke stvari rekla ovde. Tipa Mimi, našla sam joj neku strinu koja kaže da je zla i jeste zla. Ja ne znam odakle sam videla strinu, a strina je katastrofa, dobro veze. I tu smo se smejali. Onda nije smešno, ali je pomalo i tužno. Armina je imala dva psa, ja sam rekla, ja ne vidim drugog. Ja ne znam. A eto, mogli smo danas da saznamo da nam nisu uzeli ta pisma. Naprimer, nema veze, ali to se sve da nam ovde brže prođe vreme. Uglavnom, ja u šta verujem? Verujem u kvantnu medicinu, verujem u zvaničnu medicinu. Poučena svojim iskustvom. Ta neka, da kažem sad, mrzim termin crna magija, ali zaista ima mnogo prevara na našim prostorima. Mnogo se ljudi bavi time. Ja znam, pola estrade, skoro cela estrada ide kod nekih baba Dobrila, Živki, Rada i tako dalje. Da je to tako kako treba, da je to efektno, pa ja bi bila sa Batistutom, evo te, mislim. Šta bi, da li je to nešto loše? Da mi sidi ima neka baba Dobrila iz Bambukovice, ja odem kod nje, ona mi nešto napravi i spoji mene i Batistutu. Mislim, glupost, ljudi, to je čudo, to u toko veruje, to je budala. Što ste mene pozvali? Mogu da ode trenirati? Čekaj bre, sekund, evo ti gledaš, moram uvod. Čekaj, samo da napravi, mora da zvori sad. Samo sekund, sekund. Što sam treniram to zbog toga? Šta radiš? Ma, čistim ovaj stoj. Ne, čisti. Tako da jednostavno, eto, sve stvari verovanja. Znakovi, pored puta, postoje, prepoznaš ih ili ih ne prepoznaš. Uglavnom, na svakom je nenauđenju zapisano, pošto je tema sujever, je malo pravi. Da, se ti izjasni. Okej. Pa naravno. Ne, nego, počeo sam trenirati zbog toga. Pa i završta treni pa dođi. Ja te mogu da dam u šolju pa ti slušaj. Pa dođi za neki 20 minuta. Ne. Znači... A ko je ovo? Ćao. Ćao. Sedi. Uzimaj samo. Priča sedirica. Došla sam ja da pričam na ovu temu. Upravo sam htjela i da kaže da je pozdravite. Matrić, slobodno, izađi, treniraj. Ja idem da treniram samo da pozdravim mog numerologa, astrologa Stefana Dragojevića od mene, Đedovića. Ja verujem u nauku. Znači, tako da ne pomisli narod da mi ovde nešto siramo klincom. Mi smo samo, ja sam dobra psiholog, naravno, sve sam i provalila. Otkrili smo neke stvari i neke fere i tek ćemo da otkrijemo. Tako da, uz pomoć kokošaka, ptičica, jaja... Prihvataj sve da budu samo i muzanova, konja i ostalih stvari. Tako da, to je to. A ovima što ću gledati danas... Milica će da mi pomogne malo. Milica, ti to vidiš, imaš to u sebi. Ja moram da ispričam jednu priču. Dobro, došla prvi put, ja mislim, ili prvi put, drugi put. Evo, došla sam ja malo da vam razradim ovu temu. Moram samo prvo da kažem da postoji molitva Svetog Kriptijana koji kaže da postoji 365 vrađbina i da molitva protiv vrađbina, tako da vrađbine postoje, zli ljudi postoje koji to rade. I sve molitve od toga. Molitva, jednostavno, to je neka, to je danas u moderno vreme se zove loša energija. Jednostavno, ako postoje situacije gde ljudi kad ti nešto loše žele mogu da se rukuju s tobom, posle toga te boli glava, to je energija, to su čakre, to je danas i naučno dokazano, tako da, mislim, to još sve ima. Mislim, on se rukuje s tobom i tebe glava zaboli. Da, zato što na rukama ima najviše valja tih čakri, zato postoje ljudi koji se ne rukuju ni sa kim, ili se retko rukuju i ljube i ostalo. Tako da kažem da to i postoji u veri, ja sam često tu molitvu čitala sebi, molitva baš i dugo traje, jedno 45 minuta. Išla sam i na manastir Ostrog gde mi je isto i sveštenik pozvao da mi je rekao da tu postoje neka nečista posla što su mi rađena, tako da ja u to verujem. Verujem da postoji. A hoću da kažem generalno, to je sve ista strana novčića.
i dobro i zlo. Hoću da kažem da također ljudi, postoje mnogo prevara i mnogo tih nečistih posla, jer uvek kad odeš kod tih vidovitih, svi ti pogode prošlost, retko ko ti pogodi budućnost. To je iz razloga, zato što te i dobro i loše, da ne kažem i Bog i đavo, prate u stopu, a samo Bog zna tvoju budućnost i tvoju sudbinu, a đavo ne zna. Zato u većini slučajeva ti ljudi tebi pogode sve iz prošlosti, a budućnost jako, jako retko ko može da ti pogodi. Ja sam bila jednom period, baš zbog toga što ja to imam u sebi, opsednuta tim stvarima, išao sam kod par tih vidovitih, ali nikad nikom i budućnost nije pogodio, svi su mi pogađali prošlost. A što se tiče mene i tog mog nekog talenta, to sam ja slučajno otkrila, ali ja ne volim da to radim, prosto, svi su mi govorili da imam to u sebi, da trebam to da radim i da vidim dosta stvari. To slučajno otkrila, na sprdnje bila na faksu, drugarica meni gledala i ja njoj gledala i sve je pogodila. I ona je bila u šoku i da je jednom jedna žena došla u salon, to sam i pričala ovde, kod mene u salon žena me prvi put vidi i pita me čija si ti. Ja kažem, nebitno, ne. Ona kao, pa dobro, ko ti je mama, kako ti je zvala mama? Ja kažem ime, prezime. Ona kaže, jao, ja sam svojom majkom, kaže, išla na faks. Ona meni tako uvek mi je gledala u šolju i kaže, sve mi pogodila. Tako da sam ja to, eto, tako sasvim slučajno saznala da je to i moja majka znala to da... A to je istina bila, je li tako? Da gleda, eto, to je negde... Što se tiče, još, ja ću da se nadovežem i kratko. Ja nisam verovala, znači, pričali su da ta Vanga postoji, neki su išli. Ja nikada nisam posegla za tome, niti me... Baba Vanga, da. Nije me uopšte Vangla. Nije me zanimalo uopšte to, jer jednostavno Bog se smeje našim ciljevima, možemo malo da promenimo sudbinu ili ne. Svima nam na rođenju zapisano kako onako šta će čeka bit će. Svi smo rođeni da otputujemo, kako, kako, na tom putu ne treba grešiti i tako dalje, ali niko nije bezgrešan. Međutim, moj drug koji je situiran, koji ima sve u životu, je da ozbiljna porodica od 12 članova, nikada nisu ni jedan problem imali. Često pijemo kafu, ta dva brata sa tim starijim ja pijem kafu i on me zove u svoj restoran, ja dođem jedno jutro, on zabrinut. Šta je bilo? Kaže, ona moja budala od žene bila kod neke baba bebe. Tako, kreću si problem. Šta je bre, tebi ljudi savršeno živite, veruju u Boga, slave slavu, sve. Ja kažem, daj molim ti, ne slušam takve gluposti, jer jednostavno zna da ima mnogo prevara i tako dalje. Čekaj, samo sekund, Luna Piški, kad završi. I on meni kaže, okej, ajde, ne mogu da pričam samo o toj temi, mislila sam da će da me saslušaš. Ja gledam, evo slušam ti, šta je bilo. Kaže, bila je moja žena, em što je pogodila sve za celu našu porodicu, kaže, rekla mi je, on jeste švaler, sve moje kafane, svaku noć je bio sa drugom ženom. Ima prelepu ženu, ima troje dece, savršena porodica, ljudi koji kada im spomeneš prevrtane šolje ili neke tako gluposti, ustaju odmah i idu, znači, to nigde nikakve veze. Ali ona je biga, ako svaka žena imala je neku sumnju, odšla da proveri. Ona je baba, gospođa u stvari, beba, moram da nazovem gospođom, zato što jednostavno od Boga dar ima neko šesto čulo i ne znam, to su posebni ljudi, ko što je Tesli dar da misli struju, tako ima nešto, neku dar od Boga, da možda ima neke vizije od običnih ljudi, da možda više vidi mnogo više. Ele, ja sam se s njim svađala danima, da ne mogu da poverujem u to. Kaže, ja sam joj oprostio, zašto što je ona bila tamo. Šta ona rekla, baba je rekla da ima... Rekla imena, brate, rekla imena svih žena s kojima je bio. Nemoj se bavati. Sa tom zagom s kojima je bio, koja se zvala... Spominj ime to te babe. Molim, što ne... Pa da ne idu kod nje. Nemaju pojma gde, niti želim da reklamiram, niti ću ikada reći gde je. Tako da, I na kraju ja poludim jer je bio mnogo dosadan. Ja kažem, daj mi taj broj. Kaže, nam ja broj ima moja žena. Zove on ženo, okvir neko, ajde zove, da smo je zvali baba, sad je zovemo, jer je gospođe, jer je ja lepo. Kažem, ajde zakaži ti mi, ne očiš u 11. u 4, kaže mi da ima u 4. Ja lepo taksijem i kažem, bože, sad ću ako mi vidi ovaj narod gore, reći ova luda, došla, ne znam da li je baba vraćala, da li je prevara, ali prema činjenicama koje je on meni izneo, ja ne mogu da ne verujem, to je ozbiljan čovjek da me laže u takvim stvarima. Ne znam, ujak i ujne su razvedeni, pa se ujka vrati, evo za 15 dana ujkova 20. dan zakucao na vrata. Znači, šta da kažeš ti na to? Dolazim ja na 4. sat peške, sreća, ono, popodne, vidno, nema nikog, da me vidi neko, stvarno me je bilo sramota. Ne sramota takve stvari, zato što jednostavno nemam ja šta da tražim. Meni je to budalaština. I vidim jednu bakicu u naočarima, onako, sita, mršava,
normalna žena, normalan stan, ništa nema. Neko unutra ima u nekoj sobi, ja sedok u kuhinju, popušim pola kutije cigara. Ja kad volim, ako kaže, u četiri. Kucam ja na vrata, kažem, gospođo, ja žurim stvarno. Evo za 5 minuta, okej, okay, izađe neka gospođa, onako pit suta, ima na njoj jedno 2-3 hiljade evra garderobe. Zla. I tako dalje, i tako bliže. I ništa, sedem ja, ona sedi ovako preko puta mene, nema nikakvih kungli, nema nikakvih pomagala, ništa, žena čašu vode dala meni, čašu vode ispred nje. Gospođo, pušite se, pušite, ja kažem, pušim. Ovaj, pušiš i ti, ja njoj odmah ti, pušim ja, ajde, ko zapalimo još po jednu. Ovaj, ona gleda ovako u mene, niti mi traži ime ni prezime, ništa. Niti je ova rekla kojoj dolazi. Možda je znala za tebe od... A što je znala kada ubila, razvalila me? Sad ću da čuješ, brate, skratit ću da... Ne oduzimam vreme da ne budem odosadi ljudima. Ali je jako interesantno. I ona meni kaže, hoćeš prvo ružno ili lepo? Ja kažem, pa šta mene pitaš, pričaš te... Ni pet, ni šest, ona meni kaže... Vidi, ne znam da li da te oteram u pizdu materi novim rečima. Ili da te kao čoveka primim, jer ti si došla iz radoznalosti. Znači ti si došla ovde iz, kako vi kažete, sprdnje. Došla si iz zajebancije. Ja se sa ovim stvarima ne zajebavam. Ja kažem, evo ja imam muda, ajde sad ti meni reci prvo ružno. Jebi ga. Kad idim... Prvu stvar ako mi kaže, ja ću ostati. A ako ne kaže, ja paljba. Zaista, to je bio početak oktobra. 4 meseca mi se za mog rođenog brata borimo za život. Znači, razboleo se VMA, Užice, VMA, Užice, sve može da zna, ali to ne može da zna. Nikako. Ali baš nikako. Rekla mi je, nemoj da se nadaš ničem dobrim, on u oktobru mesecu, nažalost, vas napušta. Nije tačno rekla 15. 12. Da, moj brat je, nažalost, umro u oktobru. Druga stvar. Rekla mi je ime bivšeg muža, rekla da imam 2 sina. Aj, sve su to novine pisale. Nije bitno. To sve što mi je rekla, rekla je. Nešto što niko ne zna iz moje porodice, i to je rekla. Opisala je tačno kuću gde živim, opisala je raspored mojih prostorija, da imam 2 kapije, sve i da je bila tu. I da je neko rekao, ja sam posle zvala od ovog druga žena i rekla, jesi ti njoj nešto pričala o meni? Ne. Ne. Znači, kao da je živjela sa mnom ceo moj život. Sve što sam od posle, nakon što je ono što sam bila kod njeno sat i po vremenu, i sad ja da joj dam jedno 3-4 hiljade dinara, šta ću, ne, neću uzeti pare žena. Neću. Jedan skroman stan, nešto, sad si normalna žena, nikako, nikakve budalaštenje. Ja je za leđa, kad sam izlazila, vidim, jer sam bila u Jerusalimu, vidim da je i ona bila, 2-3 ikonice, tu nešto, ja onako na kvarno ostavim 50 eura, jer je bilo sramota, da izađem, oduzela sam ženi, pa neke se i uprazno, nije uprazno, 2 sata. Ja sam došla kući, ispričala sam mojima, naravno, ja ništa ne krijem, to ništa nije strašno. Pitala sam je na kraju, kad ću ja da umrem, gospođo? Ona me je ovako pogledala. Kaže, si sigurno ću da ti kažem? Ja kažem, da, 100%. Koliko ću ja da živim još? Reci mi, koliko ću još da živim i kad ću da umrem? Kako, što, izvini, molim te, što ja se ne bojim smrti. Pa ne, sve ukio, opet živjela, i mene je bolivo za sve, nek su moji sinovi i sva moja porodica, nek ide po sredstvu svačije kući. Da, se mi nismo, rekla mi je, pići ćeš još ti, otprilike negde do 75-6, 78, to je kraj. Ja sam rekla, hvala, ja do tada imam vremena, sve. Rekla mi je, da, ona znači, ne zna... Znači, treba sad da pogodi mitraljez, ništa. Ništa. Ja tačno imam plan do 78. godine. To. Ajde sad, ne znam, srce, bajpasovo, ono što su pisale novine, sranje, piletina, teletina, za ovog mog je pogodila. Opisala kako izgleda, čime se bavi, šta radi. Tad mi je rekla, nešto ćete... Možda nešto biti više zajedno. Evo, stvarno nismo zajedno, više posle 10 godina, to nije zajebancija. Džukela stvarno postoji. A reci mi, Džukela, kako je dobio ime Zorice? Pa izmilo što, onako, znaš, mi funkcioniš, vidi, on je čovek razveden, 52 godine, znači kad smo se upoznali, imao je 42 godine, čerka mu je udata, znam i njegovu suprugu, jedna normalna relacija, veze bez obaveza, jedno poštovanje, prijateljstvo
i pomoć. U svakom smislu reči, u pola dana, u pola noći, da možda se oskloniš na čoveka. I ona mene. Kako izgleda on, Zorica? Prelepo. Malo je prosec sada, inače je frajerčina. Pa eto kao ovaj Moma Jakovljević, otprilike taj tip muškarca. Kako? Edo. Ne, Moma Jakovljević. A Moma kaže... Edo jebo, da se uvijek uvijek se rok, malo ovo. Pa Edo, dobro je frajer. Ja sam hoćela kažem da je to nevjerojatan biznis na polju, da ljudi, da znam žene na 15 minuta primaju po 20 eura. To je takva prevara, ljudi traže kartu slamka. U tome, verujte ljudi u Boga, bit će vam po veri vašoj, idem, dosadno mi je. Ćao. Ćao. Za ovu našu... za ovu našu, o čemu ja, da se šali od Janjuša ili nešto se kafane tiče, mene ne zanima što ti radiš ovde. Ja odlično prepoznajem sve to, tako da nemoj da se ljutiš na mene i na moje komentare, ja tebe volim. Rekla sam ovome Đedoviću, gledajući s polja, Karić mi nije bio simpatičan uopšte, što je mogo i da primeti kad sam ušla. Ljudi imaju pogrešnu sliku, međutim, rekla sam da ja boljeg dečka nisam srela u životu, jesam, ali potpuno i svaka ti čast. Niti si tatin sin, niti ništa, ovo su vrlo ozbiljne teme. Kafana o kojoj ti ja pričamo, da će biti ili neće, da li je tvoja sprdnja, nije, nema veze. A što misliš da je sprdnja? Ja bih volela zaista, ali hoću da ti kažem, prostor koji sam ja rezervisala pre ulaska, žena koja nema pojma, ni da ću da otvorim kafanu, niti znala je, ja sam joj ispričala, ona kuća, posao, kuća, prodavnica, eto to, ništa. Čak je pala, polomila sebi rebro, pa neće dije doktoru, sama izlečila. Ja bez bebe ne idem više, nigde ni da piš im. Sve sitnice i sve krupne stvari, ja okrenem gospođe bebo telefonom, već smo se sprijateljile, tako da ja imam duhovnika gospodina, odnosno gospodina, možda prosti, duhovnika igumana oca Vladislava, koji od Priškova zove, od Kepač Mosta, u manastiru Presvete Bogorodice, gde on je 24 sata u molitvama, povremeno dođe pod ostrog da služi slavom i milost. Ne moraš, da će nego i mu 7 godina, tamo je služio u crkvi, da je moj duhovnik, da će ga pitalo da li nisam pogrešila. I oni znaju, oni mnogo vide Rozović i Kluži. Nikola, Rozović voda. Nikakav greh nije. Greh su ove druge budalaštine. Tako da, jedino što sam doživala i sreća, da sam naišla na pravu osobu, ne na prevarantkinju. Ona je meni opisala i rekla, ni slučajno taj prostor nemoj da uzimate. Odakle ona zna, prijatelju, da ima dole ovo, gore ima sprat, ko živi na spratu, ko se čime bavi u toj kući, šta može da se desi vezano. Znači, opisala mi ljudi i rekla ime i prezime. Je li to moguće, Zorice? Eto, sad smo demantovali. Sam ja budala da lažem. Nikola Rozović, donesimo vodu. Rozović, voda. Gospođa Bebo, slušala, ne slušala, ona ne želi da se reklamira. Zoko, možemo da čujemo jednu pjesmu prije nego što ćemo malo popričamo i dalje. Ja ću ispričati još jednu temu zanimljivu koja mi se desila, pa ćemo vidjeti šta i kako. Tako je.